I veliki pozdrav svima i dobrodošli u još jedan novi Mi Survival video, bratići moji. Kao što vidite, preselio sam se u ovu belu kuću, znači nova lokacija u pitanju. Znate već ovu kuću ako ste gledali prethodne klipove Mi Survivala na mom kanalu. Znači imamo i garažu, evo je garaža tu. Znači imamo vrata koja se otvaraju, garažna, evo ovdje imamo workbench i repair bench. Repair bench sam napravio, ali mislim da nisam trebao da ga napravim, bar ne za sad, ali eto, dobro, nema veze, potrošio sam malo materijala. Uglavnom, to je garaža, imamo ovdje dva ulaza, imamo ovdje jedan auto koji možemo da popravimo i osposobimo, da kažem. Tako da to je to, ajmo da vidimo unutar kako sam ja to napravio. Znači, evo vidite, ovdje imam 2, 4, 6, 7 lokera, imamo ovdje 3 velika boksa i tri kofera. To je to. Ovdje sam stavio water purifier. Za sad nema ništa u njemu, ali morat ćemo da stavimo da se destiluje voda. Ovdje imamo grill stand, znači da ispržimo ili ispečemo nešto. Tako da, to je to. Aha, ovdje imamo također cooking pot. I eto, znači ovdje možemo da... Klik tasku, dobro, ok, znači stavljamo vodu, na primjer. Ok, give. I dole imamo znači vidite, moramo da skupimo ove ingredijente. Tako da, to je to. S toga tiče, ajmo gore na spratu nemam ništa, znači... Ne znam da li sam ja lootovo uopšte. Nema veze. Evo ovdje, na primjer, će da budu zasebne sobe. Tu, kad ono ne spasim nekog, mogu da... stavim tu da spava, jednostavno da bude njegova lična soba. Također, šta je novo, jeste ovaj kokošar. Gledajte, znači napravio sam kokošar. Evo ga, znači tu ću da stavim kokoške, ali za sad ne mogu da ih stavim tu iz razloga zato što mislim, mogu da stavim kokošku tu, ali nema ni hranu ni vodu, tako da ne znam da li može da ugine, a znam gdje su kokoške. Tako da, šta je cilj ovog klipa danas, znači šta ćemo danas da radimo? Danas ćemo da malo istražujemo, da vidimo neke nove stvari, nova mesta, da se malo nalutam. Treba će mi definitivno delova, komponenti, skrepova i tako dalje. Mada skrepova sam našao dosta, ali ostali stvari će mi zaista trebati, na primjer, hrana. Evo, imamo ovu paštetu i ovo od hrane i to je to. Znači, bukvalno sam sve pojeo ovdje, ono meso što je bilo. Ovo je već osušeno, znači trebat će mi strela. Definitivno, što pre, jer da mogu da ubijam jelene i ostale životinje. Okej, čuo sam da ovdje neki zombi postoje, da su dirali nekog Rekinsora što snima za YouTube. Pa sam došao da vidim šta se to... Da li je to istina? Da li je to moguće? Da postoji neko da dira Rekinsora. Šta je ovo, brate? Spear. Lol, gdje su zombi? Ako je ovo fail bio. Šta ima ovdje? Nema ništa. Nema zombija. Ne znam gdje su oni stali. E, ovdje mora da ima nešto korisno. E sad kad mi samo izleti od nekud ono. Spear, nekak je spear, šta znam ja. Donja fioka ne radi. Sigurno je zakovala. Nije niko davno koristio. Ovdje nema više ništa. Gdje su zombije, čovječe? Nestali, jebote. Dole imamo podrum neki. A vamo sam bio. Nema ništa. Ne čuju se, brate. Inače, kad su tu, čuju se. Ali sad se doista ne čuju. Ne, seri, lokeri, jebate, equip. Lokeri, lol.
Ne mogu da verujem. Ajmo da uzmemo lokere, brate. Mislio sam da... Da više neću naći lokera. Ali zajebao sam se. Pravo, pravo. Sad gore. Okej. Gde beše izlaz? Ovamo. Pa desno sad. Vidjet ću da prvo neko da dođem sa... Do ovde sa autom. Nekako ovde. Da li mogu sa autom ja da dođem ovamo? Dobro, vreme ide u našu korist. Šta mi je sa healthom? Dobro, nije na nekom baš zavidnom nivou, ali dobro je. Mislim da mogu sa autom ja ovamo. Probat ćemo svakako. Idemo nazad, idemo ovuda. Pa može bre. Evo, nije bilo dobro. Evo sam ovamo. Ovdje ovako. M. Ili ja stiskam M ili šta drugo stiskam. Okej. Evo ćemo ovako da malo... Nekak je tu. Ovo ćemo tu. Da ćemo lijepo ovo da stavimo ovdje, brate. Ne. Ne, pogrešio sam. Ovde. A ovo ćemo ovde. Okej. Znači imamo još dva lokera, idemo dalje. Za sad je odlično. Znao sam sve i ovo... Pročačko. Haa, vidiš da nisam sve pročačko. Vidiš da nisam. Imamo i još lokera. Ne, seri, brate. Gledaj ti ovo. Ovdje imaš lokera, znači... Koliko hoćeš. Čekaj, čekaj, ajde vidim. Da mi nešto ne promakne. Šta znam ja, možda ima ona... Torba, ona... Za inventory. Ovako ćemo... Ovako ćemo... Ovdje, samo da vidim nešto. Ovo možda se otvori. Ne može. Okej. Ovamo su lokeri. Idemo ovdje u stepenice. Odlična stvar. Znači imamo 3, 4 ovdje smo našli. Bukvalno ovaj veliki. I ove male isto. To jest 3 ova izdužena. I jedan kofer što je odlično stvarno. Ajmo da uzemo još to. Evo ga još, hoćeš li ga uzeti? Ovi su najteži da se izvuku, zato što su izduženi. Ne možda ga izvučeš. Evo, ako moraš pažljivo. Jaj, brati, pa zna se ko je The Ultimate Gamer, zvani Rekinsor. Kad smo kod Ultimate Gamera, ajde da sačuvamo mi ovo. Šta znam ja? Nikad se ne zna u životu. Ovakav loot, da mi se izgubi, to ne bi bilo dobro. Znači, sad bez shotgun idem nigde. Jer sam stvarno imao loše iskustvo. Kad sam išao bez shotgun, tako da... Ovaj, nećemo više to da radimo. Idemo ovamo, imamo paketić. To jest, koferčić. Znači, ekspanduje nam se, ovaj... Storage, lagano. Ajmo još jedan da uzmemo. I to je to. Evo ga već pola 10. Pola 10. Evo ga. Još jedan. Još jedan. Imam osjećaj da će sad mist uskoro. Ne, seri. Ovo nije dobro. Au, ovo nije dobro, sine. Ma. Ne, seri da sam ga zbagovao gore, brate. A mogu da ga izvučem odozdo. Ma. Aj, dole ulazi. Aj, nekak, nema veze. Možda se razbaguje kad se vratim. Ništa, nekako je to, a mi idemo dalje u potragu.
Znam gde je, tako da neće biti problem da ga nađem. E, sad, da li sam ja išao ovamo? Samo me to zanima. Da, ovdje imamo isto jednu kućicu. Jednu kućicu. Pa ja nisam uzao šotku, ti si me već napao. Zar stvarno misliš da to tako ide? Kako je glupa igrica, brate, mu se darilo da pušku jebote. Gde je drugi? Gde je treći? Gde si, mator, ima li još? Evo ga, još jedno ovo. Ne mogu da verujem, brate, šta si me sve našao? Hoćeš da podigneš malo? To ćemo tu da stavimo. Okej. Gledaj hranu, brate. Pun sam ko šiše, brate. Ovo mi ga neka tu, a ovako ćemo sve ovo. Gle, armor, au, brate. Au, gle hranu, au. Ne pitaj, bre, bure, znači ne pitaj. Šta drugo? Tu. Okej, okay, crowbar, mi ga neka, ajde vidimo ovo. E, evo ga i ovo. Ovo sam bio zaboravio. To ga neka tu. Imamo gore isprat, to je bitno. Da vidimo što ima ovdje. Baterije. Loot all. Okej. Okay. Ima što ima kod ovih retarda. Ima da nema ovdje šta. Biofuel, može, brate. Boots, ne, seri, equip. Čizme sam našao, mada čizme imam, ali ono... Šta ima veze? Ovo sam pogledao. Ajmo nas prat. Opa! Da nema ovdje ko da se rescue-a, stani, brati. Da nema ovdje ko da se rescue-a, možda. Šta je ovo? Revolver ammo. Tako da nema ko da se spasi ovdje, nema. Verovatno je već završio svoju karijeru, ne tako slavnu. Ovdje nema ništa. Da li ima ovdje ve police? Nema. Okej, okay, to je to. Odlično. Nakupili smo se dosta luta, zaista. Mislim da i ovdje ima zombija. A možda i nema. Ne čuju se. Šta je ovdje? Kao neka garaža. Hrana. Ne seri. Mislio sam da je hrana, u stvari nije. Da vidimo ovdje. Tu nema ništa. Reg. A ovi regovi, brate, mislim, okej, brate. To su... Imaju neku ulogu, ali... Nije to nešto sad... Neka specijalna uloga. Šibice, već može. Ne seri, brati, gledaj hranu. Ovo se zove loot. Samo da imamo šta mi je... da roknemo mi jedno ovo. Vraćam se kući, punih ruku. Gloves. Baci spear, jebote, koji će mi... Okej, mislim da je to, više nema ništa ovdje. Ovdje smo sve vidjeli.
Tu takođe. Ovamo isto sam bio, jel da? Da, ovo je kuhinja. To je to, ljudi moji, što se tiče ovog mesta ovde. Ajmo nazad, gore ima još ona neka crkva. Ajde da stavimo ovde ovo. A ovo, gledaj ti ovo. Gledaj ti šta su stvari, brate. Znači, neverovatno. Regovi. Ovo je sve puno jebote. Metkovi. Samo još kad bi našao primjenu ovim metkovima, to bi bilo dobro. To bi bilo odlično. Evo ih čizme, crowbar, nekakav crowbar kod mene. Ovo je za jelo, za piće. Okej. I ljudi moji, to je bilo to što se tiče ovog videa. Znači, došli smo do ovde. U sljedećem klipu nastavljamo dalje da lutamo. I da vraćam se kući da kraftujemo po nešto. Tako da, to je to. Obavezno stavite like. Znači, zapratite me na Instagramu. Rekinsor97. Obavezno zapratite da budete obavešteni u svakom sljedećem videu. Ako, znači, nekad YouTube ne pošalje obaveštenje, razumete, onda bolje na Instagramu da se obavestite. Subscribeujte se ako ste novi. Vidimo se u sljedećem videu. Peace.